Zavod za javno zdravlje Šabac prosledio je štabovima za vanredne situacije našeg okruga dopis u kome se predlaže privrednim subjektima da radnike koji donesu sertifikat o vakcinaciji nagrade sa 2 plaćena slobodna dana, a one koji se nisu vakcinisali udalje sa posla dok ne donesu potvrdu o preležanoj koroni. Ovaj predlog obrazložila je pomoćnik direktora dr. Dragana Radojičić. Ona je rekla da je to pokušaj da poslodavci nešto učine jer je epidemija izmakla kontroli, a od gore niko ništa neće da naredi, da to mora i tačka. Podsećamo uvaženu doktorku Draganu Radojičić da je to njihov, a ne posao privrednih subjekata i da su za to plaćeni od strane građana. Podsećamo uvaženu doktorku da smo joj se obratili otvorenim pismom gde smo joj zamolili da ne podleže politikanstvu, iskoristi kredibilitet koji ima kao osoba koja dolazi iz struke i na vreme spreči da se epidemija otme kontroli i tako zaštiti javno zdravlje. Upozorili smo vas, doktorka, da je Zavod za javno zdravlje dozvolio održavanje niza manifestacija u okrugu u vreme kada je zabranio šabački vašar i karneval. Pitali smo vas kako može vesela mašina u Bogatiću kada tih dana večiti VD vaše ustanove u izjavi kaže kako je Bogatić centar zaraze u okrugu. Pitali smo i kako može festival Zimnice u Koceljevi sa, pazite, ni više, a ni manje do smotrom dečijeg folklora, karnevalom i koncertom, a u tom trenutku u odnosu na broj stanovnika Koceljeva ima duplo veći broj zaraženih od Šapca. Pitali smo vas i kako je moguće da imamo prepune klubove i lokale ukoliko je takvo stanje. Ćutali ste, a umeđu vremenu dozvolili rad Luna Parka. Taj je valjda poseban ili je ispravnije reći podoban, pa on kao takav može. Sećate li se izjava koje su dolazile iz Zavoda za javno zdravlje prošle godine kada je broj zaraženih bio neuporedivo manji? Kako očekujete da vam neko veruje? Nije kriv narod koji vam ne veruje, krivi ste vi. Vi koji ste dozvolili da vam politikanstvo bude ispred struke. Vi koji imate dvostruke aršine. Vi i vaše nečinjenje. Vreme je da gnev prema nedužnom narodu zamenite stidom pred istim, a doći će vreme i za odgovornost, u to vas uveravamo. Račun građanima koji vas plaćaju da ih štitite, morat ćete na kraju da platite, kaže se u saopštenju Resornog odbora za zdravstvo Grupe građana Opstanak.